hibrid bečar koji na našem tržištu distribuira kompanija Superior iz Velike Plane, između ostalih krajeva, tokom prošle godine, dobro se pokazao i u okolini Čačka. A iz narednog priloga od našeg sledećeg sagovornika čućete kakva je on iskustva imao s ovim hibridom i da li je zadovoljan. Ovo je prvi put da koristimo hibrid bečar. Setva je obavljena 8. aprila. Predusev je bila detelina. I to je dosta gusto sejano, čini mi se. Da, setva je urađena 24 cm. Bilo je dosta vlage, jer vidim da su ipak klipovi dosta veliki, dobri su, iako je gusto sađeno. Da, puno padavina. Puno padavina i dosta vode. Jeste imali iskustva sa hibridom bečar kompanije Superior? Pa ne toliko do ove godine, nešto probno, samo malo. Ovo je prvi put da radimo neku veću površinu. I kako ste zadovoljni? Kako bi opisali ovaj kukuruz? Pa, možda bih ga opisao baš onako sa bilborda. Dobar za sušu, za vlagu, a i za naš džep. Opa, odlično, to dosta govori. Da, da. Klipovi su veliki. Da. Očekujemo prinos negde oko 8 tona po 8. hektaru. To će biti, boga mi, ovaj, ako bude malo bolja cena, dobro, i da se neka zarada ostvari ovdje. Pa da, mada ne radimo baš za prodaju kukuruza, već za naše potrebe. Onda će to biti sigurno dobro. Naravno. I imate, spremili ste koš da ga ubacite. Da, da, da. I ovako, vidim da su klipovi položeni dosta nisko, znači da tu ne bi trebalo da bude ni poleganja, ni lomljenja biljaka, stabljika. Pa ne, on je pretrpeo i vetrove jake ove godine, oluje. Što kaže, ova godina je bila nekako ekstremna u svakom pogledu. Da, da, da. I kad se pokaže u ovakvoj godini dobar, znači da će biti dobar verovatno i u svakoj drugoj. Naravno, nadamo se. Jel ćete planirati i sledeće godine, ili planirate da koristite bečar na vašim parcelama? Pa da. Da, zadovoljni smo ove godine sa bečarom, zadovoljni smo sa veličinom klipova. Možda ako bude neka druga godina, zavisi od suše, možda bude išao na neku veću dužinu setve i eto. Na većim površinama? Da, da. Pa evo da vam poželimo onda sreće i uspehe i u narednim godinama. Kakva je situacija što se tiče komšija? Jel oni dođu nekada, vide malo, jel koriste i drugi komšije ovde ove hibride? Pa koriste. Slabije, pošto je on tek sad, da kažem, u nekoj ekspanziji, ali eto, nadamo se da će se proširiti njegova proizvodnja.